veze, sve u redu, tako da je. Ne želim da niko gleda. Baš. I gotovo. No, samo da se pokaže. Kako to izgleda, kad je neko negativan, da vidite ovo moško slika, da se vidi. Tako je. Nosić ovako. A jadni mi osjeća, sad moramo testirati još možda. Nam još ima neko. Dobro, ona, ja budem ti, aj, gotovo. Ja nadam. Ja budem se ti, gdje? Jeste svi došle? Pa mislim samo nam prije. Jeste? Da, došle ste. Dobro. Sad ćemo ja mučenju sa već. Idem bolje. Dobro, pa šta ćemo? Možete dok vidimo još i metod skrivati. Jeste vi iz medicinske škole? Doći ćete li se testirat? Koliko vas ima? Jeste? Dobro, može. To bi drugi isto samo,